Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša majka. Kuva majka. Stigo smo do kraja još jedne nedelje. Vreme brzo leti kada se zabavljamo, a nama je ova nedelja proletela. Preostalo nam je još jedno jelo za ovu nedelju, što znači da ćemo sutra u našem subotnjem specijalu saznati ko je kući pošao kao nedeljni pobednik. Udobno se smestite jer je vreme za šou Majke i Snajke! A Snajke koje večeras ocenjuju su Marija, Jelena, Olivera i Jovana. A za nas kuva Ružica. Naravno, tu su i naše majke. Biljana, Rajna, Mirjana i Biljana 2. Za nas večeras kuva posljednja takmičarka ove nedelje, Milka. Dobroveče, dame. Dobrodošle još jednom. Kako je kod nas ovde? Imate ekstra tremu? Ili jedva čekate da kuvate? Čekate? Malo. Čekam jedva, ali malo onako uzbuđenje. Ja imam jedno pitanje. Da li vas dve pevate ili kuvate? Kuvam. Ja mogu ponekad i da zapevam uz kuvanje. Bravo. Dobro, možemo i vas da čujemo večeras ako budete bili raspoloženi. A sada je vreme da ugostimo i Petra. Petre, dobroveče, dobrodošao kod nas. Dobroveče, hvala na pozivu. Kako kuvaju tvoje dame? Pa vidjet ćemo uskoro, ali mislim da su solidni. Solidne su, dobro. Da. Petre, imaš nekoliko zadataka. Prvi tvoj zadatak je večeras da sa Rašom odabereš jelo za svoje dame. E, dobro, dođi ovdje, stani pored mene. Imamo 10 polja. Izaberi jednu. Može 7. 7 može. Svi biraju sedmice. Ja ne znam što je ove nedelje. To je neki čaroban broj. Paširane šnisle sa sosom od mirođije, pire, krompir. O, sjajno. Dođi, Petre. Šta kažeš ti na ove paširane šnicle? Pire, krompir. Mislim da je dobra kombinacija. Pa ukusno jako. Pa jeste, da. To je jelo koje, ja mislim, svaka domaćica pravi. Pa ne baš svaka, ali skoro svaka. Stvarno? Da. Dobro. Znači, kod vas je to neko... Onako, da. Da to je bar jednom nedeljno na meni u porodicama. Otprilike, da. Dobro. Šta misliš, da li će tvoje dame da se snađu? Mislim da je nije komplikovano jelo, da mislim da hoće, da. Dobro, šta kažete vas dve? Snaći ćemo se. Ste pravili neko faširane šnicule? Ma pirekom? Nikada. Da, dobro. Ti? Pa jesam. Dobro. Jesam ne ovako profesionalno, dobro, ali snaći će se. Dobro, Ružica će se snaći, sigurna sam. Petre, izvoli na pijacu kroz ova plava vrata. Okay. Sačekaj svoje dame. A Rašo, pre toga zna se šta je. Da vidimo ko će u čijoj kuhinji večeras biti. Po tvom stylingu rekao bi da se tu ništa neće menjati ni večeras. Stvarno? Da. Znači ja sam kod... Majki. Majki. Misliš? Ajde vidim. Pretpostavljam. He, vidi. Vidi, Raša pogodio. I ja jednom da pogodim. Neverovatno, dobro. Kaka slučajnost. Kad smo ustanovili svoje pozicije, dame, vreme je za nabavku, spremite se. Vi ste tu, dame, 5 dana. Ja mislim da vi pravila znate. Da ne moram da ih ponavljam ili da ponovim, šta kažete? Pa može, pošto sam ja starija gospođa. Stvarno? Pa što, ali ono... Milka, evo za vas ću. Imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Za svaku zaboravljenu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. Petar vas čeka na pijaci, a vaše vreme za nabavku kreće sad. Ajmo. Brže. Bravo. Petre, stižu dame. Boga mi, čuj, stižu. Lagano one, peša, ovaj, šetaju do tebe. Mljeveno meso. Evo, mljeveno meso. Brezle. Mljeveno meso. Tost hleb. Jaja. Bravo, Petre, čitaj sve u krug. Sirće. Puter. Mleko. Krompir. So. Treba da ponovim. Vrati se nazad. Kad si zadnji put spremala faširane šnisle? Mljeveno meso. Brezle. Skoro. Tost hleb. Ono, kad ne znaš šta ćeš, aj faširaj. Sirće. Da, ovaj, puter, volim, a mleko, moja deca to zovu pljeskavica. Mirođe. To je to. Malo ti mesa dijeli, treba dijeli. Da. Da se napravi baš mašala. Leono meso. Volim faširane šnice. To. E, u faširane šnice kući,
obavezno stavim kumin. Putar. Kumin. Da. Mleko. To je ono najsličnije mlevenom kimu. Da. Uz termičku obradu. Znaš kakvu prelepu aromu imaju. Stvarno. Imaš onaj umami ukus koji... Dobro, treba znati vjerojatno koliko to kumina je. Da, ne smeš da pretaraš. Ima onaj umami ukus koji te kako jedeš, tako ti si još više jedeš. Na kilogram mesa malo znam. Na kilogram mesa, na primer, dva troprst to hvata. Je li to jedna mala kaščica? Na primer, ravna. Kao ovdje što imam. 40 sekundi. Levno meso, prezle, tos hleb, jaja, grođija, sirće, buter, mleko, krompir, so. Levno meso, prezle, tos hleb, jaja, grođija, sirće, buter, mleko, krompir, so. Levno meso, nemam ja meso. Jer imate tamo meso. Još 15 sekundi. Gdje ste stali? Dame. Levno meso, ne. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, napustite pijacu. Gotovo, e, sad to što je ušlo u ružice poslednju korpu mora da izađe. Moment. Bravo. Ovde je carina. Boga mi, dobro si ti čitao taj spisak. Izvolite, ovo je bilo, kad sam već rekao, nula. Jo, Jani. Petre, izvolim. Mlevno meso. Meso mleveno? Nemam. I prezle. Prezle? Ne. 4 minuta manje, dalje. Tos hleb. Nemam. 6 minuta manje. 6 minuta manje, dalje. Jaja. Jaja, nisam te ni čula kad si rekao. 8 minuta manje. Jaja nije ni čula, majka kaže. Dalje. Nisam ja. Mirođija, ponovio sam 5 puta. Mirođija, imaš? Bravo. Tu je. Bravo. A sirće? Sirće. Čega? Nema. 10 minuta manje. Puter. Nema. 12 minuta manje. Mleko. Imaš mleko. Imaš mleko. Ima mleka. Krompir. Krompir? Imam. Daj. Krompir, jel imate rašo? Imamo. Dalje, Petre. So. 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 14 minuta manje, snajka nema. Lele. Je li to to? To je to. Dobro, rašo. 7 namirnica manje. 7 namirnica manje, 14 minuta... Ništa, to strašno nije. Cele nedelje snajke lošije prolaze na nabavci od majke, ali dobro, Bože moj. Petre, tebi hvala, a vas dve se spremite za kuvanje. Sad razvali! Sad! Ej, dragi, dragi Božurove sadi, ja ću vodu, a ti korene izniknu mladi. Voli ovaj, eto znači to. To. Ovaj... Ko je? Pa ništa, piši to. Šta voliš, Petre, to? Voli da jede tako bilje. Godine su prolazile, cijede kose sve je više. Jao! Ljubavi su dolazile. Dragi moje dame, pre nego što počnete da kuvate, imate pravo na tajni sastojak. Znate o čemu se radi? Znate? Znamo. Izvolite na pijacu, 10 sekundi je vaše. Nađite ono što želite. Šta li će želite. Uzeti ova naša kuvarica, tačnije roštilj majstorica? O, ako je roštilj majstor, Milka. Znači... Kod roštilj majstora luka nikad dosta. Slušaj, ovo... Dakle, bit će neki piše. Luk, mogu se kladiti. Ne, ovo je limun. Uzmi ovaj beli luk, beli luk. Milka, govori njoj, uzmi ovaj bijeli luk. Beli luk. Šta je rekao? Luk? Vreme isteklo! Brže. Isteklo je vreme. Milka, e! Milka, drži ovo, uzi ovaj bijeli luk. Sve sam vas čula. Je li uzela luk? Milka. Ali nije uzela bijeli luk. Nije. Šta ste vi uzeli, Milka? Prahu, bijeli luk. Čekajte, šta ste uzeli? Bijeli luk. U prahu. A, u granulama. A uzela ste... Rek, roštilj majstor će da uzme neki luk. Ovo mi je. A uzeli ste peršun. Al za možete... dekoraciju. E, dobro. Ali možete samo jedan tajni sastojak. Ali, pošto ćete ovog za dekoraciju, ne računam vam to, računam samo što ide u jelo. Može, Raša? Može. Ružice, šta si ti uzela? I ti beli luk. Pa videla ona od nje. A vi znate da seke ja volimo beli luk, ili da?
A znate taj beli luk u granulama kada koristite u jelu neće se osetiti onako, znate? E, a Rašo, kako ti nisi namestio da one prave neke ćevape, neke pljeskavde, roštilj? Nisam znao da je koleginica. Dobro. O, kako bi mi sad mučkalicu neku napravili, a? Pa kakva bre mučkalica? Da, leskovački roštilj. A dobro. Kaka, to je jelo sa roštilj. Karađorđevu, najbolje. Pa to nije s roštilja. Pa dobro, ali najbolje Elem. Pravi žena. Ružice, ajde u dve rečenice kaži ti meni kako ćeš ti da spremiš ovo jelo. Pa ovako. Nemoj tako teško, molim te. U dve rečenice. Umorila sam se, trčala sam. Ne pripremaj se ko da ćeš ovde referat da nam držiš. Ajde. U dve rečenice. Ovako, znači stavit ću prvo mesa, zatim ubacit ću jaja, jaje, mleko, Hleb. Prezu bacit ću malo da bude ono... Da se poveže ako da, treba. Da se poveže. Dobro. Onda ću u brašnu baciti, popražiti i to je. Jeste završili raš? Ne znam. Dobro, okej, to je to. Dobro, Milka, u dve, tri rečenice kako ćete pripremiti Slušaj ovo sad. Jelo? Prvo ću da stavim pire da mi se kuva. Bravo. Pa dok mi se kuva pire, ja ću da sjeckam luk. Da sastavljam ovde sastojke, da pravim loptice. Bravo. I onda ću da pečem. Bravo. Bravo. Vrlo jednostavno. Rekla bih da vam treba neka dublja posuda. Ja sam htjela ovu. Izvolite, imate dole slobodno. Evo ovu. Bravo, može. Dobro, jeste vas dve dame spremne? Da. E, ako ste spremne... Vaše vreme za kuvanje kreće sad. Srećno! Milka, slobodno. Vidi kako Milka kaže njoj. Ovako je Česma. Pokazi. Česma. Bravo, Milka. Bravo, Milka. To što seka ja, mislim, sad sam teo kažem, ne smemo da govorimo. A osim ako Milku. Ne znate Milka da pevate. Česma. Neka. Mislim da je Snajka odabrala odličan tajni sastojak i da će to baš lepo upotpuniti jelo. Milka, molim. Jel vi sad radite? Da, ne. U ekoparku ponekad kad me zovnu na aha. dnevnicu, ono, idem. Da. U Belom potoku, aha. Tamo. Ne idem više u Hrvatsku zato što tamo treba ipak brzina. Restoran Balkan, je li tamo? Gde? Restoran Balkan, je li tamo? Ekopark, taj. Ne znam kako se zove. Je li ima ona... Evo ljuštilica. Ali, aha, ta. Hoćete probati s ovom? Ma dobro, čim je ženi lakše. Pa dobro. Uf, bolje nož. Dobro. Ja nisam uzela beli krompir. Šta niste uzeli? Beli krompir. Snajka je uzela beli, tako da je... Ja joj ubacila. Znam da ćete se vi izboriti sa crvenim krompirom i da će biti gotov. Neki je Snajka uzela beli, za svaki slučaj, ali tako? Ma ja joj ubacila. Ako, bravo. Inače, znate, beli krompir je... Odličan za pire krompir, crveni, na primjer, za ta prženja. Inače, sad kad bi pričali o vrstama krompira, stvarno bi to dugo trajalo, a svaki krompir ima neku svoju namenu. Kod nas, anegdota jedna, otvarao sam jedan hotel i sad je došao francuski šef da radi francusku kuhinju, ja da radim našu nacionalnu. I on je onako bio pun optimizma i rekao je pravimo domaći pomfrit. Ja kažem, to od naše krompira nećeš moći da dobiješ. On počeo da se smeje. Kaže, kako? Pa zato što u jednom džaku imaš minimum 3 do 4 vrste krompira. I on naravno nije mi verovao i sad stigao džak krompira, radnici očistili, sad ono kako su stavili u vodu. Milka, hoćete još jedan krompir? Crveni, žuti, narandžasti. Raša, donesi krompir Milke. Katastrofa. Vidi Ružicu kako seče na kolutove. Jel to krompir sečeš na kolutove? Ma da je treba si... Ne, ništa, teo sam te pohvalim, a nije, to je luk. Ja sam, Rašo, bila se zaposlila u Hrvatskoj u hotelu. Aha. Nisam znala da radim. Zato što u minut trebaš ujutro, trebaš u minut da pređeš u hladnu kuhinju, u minut moraš u toplu. Nešto uopšte se nisam snašla. Rad u hotelu ni meni isto ne prija. Ali sam, ovo moje, svuda sam odla posao. Rad u hotelu, meni je prvo zaposlenje, ono da kažem, ozbiljno bilo u jednom čuvenom hotelu. Ja sam kao mlad shvatio, kao klinac da kažem, da taj posao hotelski nije za mene. Ja isto to. Ne. Tamo samo šefovi kolo vode, nama radnicima nikad ništa, ne dođe informacija do tebe, u stvari. Dođe samo kad trebaš da dođeš na posao. A kada odeš, ne.
I onda sam rekao, hotel? A ne više, mogu da idem da radim consulting honorarno, ali ovako da budem u hotelu, nežga Radomire, nema šanse. Ja se nadam da će stići da spreme jelo kompletno, iako je bilo 14 minuta kašnjenja, ako sam u pravu, možda sam ovo zaboravila, ali nadam se da će uspeti da to spremi, da to bude ukusno i fino, da dobiju dobre ocene. Olivera, kako si? Evo, dobro? Yes. Dobro, ovako, s obzirom da kad si kuvala, nismo znali, mi smo ostali uskraćeni za tvoj prelep glas, pa bi ja voleo da ti sad sa svojom drugaricom Jovanom, da izađete vas dve ovde i da nas obradujete i da nas počastite sa jednom pesmom, ali u duetu, može? Može. Ajde, dame, molim vas. Ajde. Ovo sam od uvek hteo da kažem. Izvolite, podijum je vaš! Aplauz, molim vas, ajmo! Ajde, cure, ajde! Usnila je dubok sanak sa Kosova rada, pa se svome milom dragom u naručju jada, pa se svome milom dragom u naručju jada. Sad razvali! Sad! Ej, dragi, dragi Božurove sadi, ja ću vodu, a ti koren nek izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti koren nek izniknu mladi. Bravo! Bravo, bravo Olivera, bravo i Jovana, svaka vam čast. I hvala vam pogotovo što pevate ove pesme, ovaj melo, stvarno svaka vam čast. Dobro. Bože, kako pevaju ova deca, Svaka im čast. Kaži, Raša. Kako si? Da? Si dobro? Sjajno. Tako izgledaš, a? Kako ti udeli kompliment, ni trepnula nisi. Tačno. Kako ide ovde? Ide. Ide. Seko? Molim. Ide nekako. Radi na aerodromu. Šminkerka. Šminkerka? I šije. Da. I što radiš na aerodromu? Kao agent, ono, preleta, isto ono, prasane i to. Rana, a šmink... Znaš Anju Švabić? Iz Air Srbije, plava i visoka, ono, najviše. Pa, verovatno sam je vidjela, ali mi nemamo prava komunikaciju, ono, sa posadom i to. Aha, dobro. Ovo, ja šminkađe sam kod Laze završila, kod Dušana. Aha. Ono, profesionalno. Sjajno. Snajka deluje spretno, deluje da zna jelo i da je ranije pripremala to jelo. Dame, šta mislite da pređemo na kviz? Uključila sam ti ja ringlu. Hvala. Može. Ružice. Može. Ruška moja, je li te zove Ruška? Da. Ruška, stvarno? Da. Prvo pitanje za tebe, Ružice. Ajde. Da li Petar više voli slatko ili slano? Slatko. Slatko. Dobro. Tako mi i deluje. Obzirom na to da je Petar kuvar, ko više kuva u kući, ti ili on? On. Ružice, greška je jer si u hladno ulje stavila meso. Trebalo je da se ugre i da krč, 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 krč. Da. Dobro. Šta si odgovorila, izvini? Rekla on. On? Da. Dobro. Rašo? Molim. Kod Milke. Milka! Stižemo, Milka. Nemo se plašite. Milka i vas ćemo da čujemo kako pevate. Vi ste rekli da volite. Milka, dva pitanja za vas. Pored dva ozbiljna kuvara, Petra i vas, meni glupo da pitam, ali ajde, ko bolje kuva? Petar. Molim? Stvarno? Jer ako ćete reći vi. Pa mlađi je. Pa što je mlađi? Stvarno? Pa mlađi. Sin bolje kuva. Pa sin, ona uči od mene. Kakva je to ljubav, mami? Ona uči od mene. Dobro. Šta Petar voli najviše, da mu vi spremate? Pa ja mu spremam svašta nešto. Najviše voli da jede biljno, ono. Biljno? Znači, blitvu, čorbu, blitve, povrće. Pa kažite. Povrće. Grilovano povrće. Povrće. Pa rekli ste pet stvari, morate reći jednu. Aha, voli, eto znači to,
to. Ovaj... Ko je? Pa ništa, piši to. Šta voliš, Petre? To. Voli, voli da jede tako bilje. To, povrće? Biljno, da, biljno. Povrće znači, dobro. I ovako malo, ako ovaj, kad konjaka staviš, lepo je u to jelo i to obožava. Bo, to... Znači, voli jela sa alkoholom? Pa ne sa alkoholom, nego ono, znate kako. Jo, Rašo, nemoj da mi zbunjuješ Milku, ja Rašo. Ja ne zbunjujem, pa kaže, voli one trave sa alkoholom. Pa ne, malo ono, samo dve kape. Aha, da zamiriše, jel da? Što čudan ovaj Petar je. Da. A baš me interesa šta će čovjek da kaže. Milka, ajde jednu. Milka, šta volite da pevate kad kuvate, šta? Ja volim ovako. Pjevam onu pjesmu. Godine su prolazile, sjede kose, sve je više. Jao! Ljubavi su dolazile, jedno vreme sad se briše. Jao, sad će refren. Kad bi mogla tebi da se vratim, iza sebe nemam puta. Šta da tražim tamo gdje je jedno? Divna ljubav prekinuta. Jao. Divno. Milka, pa gde to setite ste? E, to su te kuhinske. To svake godine. Jeste. Svake godine? Svuda. Da li jednom godišnje pevate? Ne, gde god idemo ono. Aha. A, gde god idete vi tu, uhvatite se. To? Pa lepo vam leži. Joj, Bože moj dragi. Milka, jeste imali bi vi tu divnu prekinutu ljubav ili... A? Ne, ništa nisam pitala. No, onako, samo spontano to, da. Milka me pogledala kao da sam mu bola u centar pravo. Dobro? Joj, nemoj, molim te, ako Dragan čuje. A, ko... Ja sam najbolja žena na svijetu. Stvarno? O, da. Pa naravno, da. Zato što pa ste njegova. Pa zato što ste Draganova. Tako je. Jao, Dragane, Dragane, kako vi Milku imate? Milane, Dragane... Kaže, još javno si rekla i namignila. Pa ne. Ovo me na petici, hoćemo malo da pojačamo, Milka, pa smanjite. Aha, može. Jer Ingles nisu baš prejake. A jedu. Milka, a jel pravite kolače neke? Slabo. Stvarno slabo tu sam. Slabo? Mm-hmm. Pa dobro, ni ja ne volim kolače da pravim, iskreno. Pa jedino kad sam onaj... To su negdje... kuvari. Znate u kom sam ja fazonu? Ako pravim kolače, to mora da izgleda kao u poslastičarnici. A pošto ne izgleda, ne znam, onda ne pravim. Jedimo, ali zato da. Slano, pite, ovo, ono, ubijem. Razvlačim kore. Ražljevuše. Tako je, razvlačim kore. Da. Razvlači kore. Da, kako je pita to s kupovnim korom. E, Seko, evo sad da ti kažemo, tu je koleginica Milka. Šta gledaš? Ti kolači, da? Koji izgledaju savršeno na oko, koji su i jude ih ne pipneš, da? Obično su najneukusniji. Nikakvi. To su, što ja volim da kažem, kreme i pomade, bez jaja, bez ičega. Prašak da, da. Ovaj pomešaš, s ovim staviš u ovaj Milka, kalup, znate koja popiskaš je moja sprejom kolač? I čao. To je storta, koja je moja miljena, znate koja? Po imenu jednom. Po imenu jednog muškarca. Pa Tupahije, na primjer. Ne, po imenu. Pa, ja nisam čuo još uvijek da postoji po Tupahije. Po imenu jednog muškarca, njegova torta, čija torta? A ta šta mu napravila? Vasina. U njemu posvetila. Prvi svjetski rat. Vasina. Vasina. Vasina torta. A, oh, oh, oh. Ja sam radila u gradskoj poslati čarnici. Ali da se razumemo, lupa na jaja, mani tako me je. Se miksera i toga. Tako je. Rašo, jel vi ovaj, ne znam koje ste godište? Mato sam ja. Mlađi. Tu smo mi. Ovaj, ja sam radila u gradskoj poslastičarnici. Dobro. Mi smo proizvodili kolače. Uh-huh. Ali nisam bila uopšte nikad za to. To je ono što pričam ovde non stop i Seka je to naučila uz mene. Kuvari, poslastičari i pekari, to niđe veze jedno s drugim. Iako smo svi kao kuhinski radnici. Jeste, skroz su drugačije energije. Kako može pekar da zna da napravi, molim te, pljeskavicu? Zna. Pa zna, ali ne može da zna kao ona. Naravno. Nauči su. Pa naučili. Dobrali. A onda to je druga energija. Vi kad uđete, pogotovo a la carte, kad izađe 10 blokova u isto vreme, ne znaš šta ćeš pre. A u poslastičnici, fino, da. Mirno, opušteno. Milka, nemojte vi tu meni da brojite, nego sve to što imate napravite. Sve moramo. No, ne morate, ali napravite, pošto ste vi profi, pa mi hoćemo sad to malo da probamo vaše profi. A imate još 19 minuta. Ima ovdje još ovih iza koji mogu. 19 minuta, evo. Stižete, Milka. Milka, gosti još uvijek jedu čorbu, tako da stići ćeš. A znaš šta im damo? Ovaj, one male
uštipke im damo. I sad sam naučila u ekoparku, lepo dečaci su me naučili. Ja sam uvijek uštipke sa kašikom grabila. A sad ona kašika za sladole, da? A oni sad lepo dođe ono tvrdo tijesto, samo ovako otkinu, bace u fritezu. Okruglo bude kao da je sa kašikom. Spremno već. A dobro, to su ovi moderni, malo noviji, jel? Mlađi, jesam bolje znaju. A kako tvrdo testo za uštipke? Kao za hleb. Kao za hleb, ono malo tvrđe. Pa onda budu hlebasti, onda to nisu uštipci. Ne budu, znaš kako su dobri. Budu šuplji. Tako tvrdo testo. Kad ti kažeš. Mo nema šans. Rašo. Mo nema šans. Rašo. Verim. Mo nema šans. Rašo. Kad ti Milka kaže. E, Milka. Upeta Milka zato što on ne voli da pravi testo. Milkino pevanje mi se jako dopalo. Mislim, interesantno je zato što je danas malo veselih ljudi, a ona je baš vesela i onako uvijek dobro raspoložena. Imate 15 minuta da servirate sve. I više ne. A imamo i sos od Mirođije. Pa da. Imate dole, Rašo, izvadi ženi, mikser. E, našla sam. Šta? Dobro. Sve sam pregledala. Imate puter, imate mleko, sve imate. Pregledala sam. Seko, znaš da Francuz ne bi s mikserom napravio pire u životu? Svaka mu čast, ne bi ni ja ručno. Ne, nije ručno, na presu radi. Na pasirku. Pa to sam mislila, ne bi na to. Pa crkla bi. No ne bi. Mislim. Nego ga samo ne bi pravila. Pa dobro, je li to? Kobre. E, živeć. Nadam se da ću preživeti. Bravo, super. Dobro, lepo miriše. Koliko imaš? Šest? Sedam nam sedam. Treba. Sedam, da, bravo. Da. A ti si cele stavljala. Pa da, ja sam miriše. Šta je sad? Stiže Petar. Petre, ovde kod nas. Ovde. Izvoli Petre. Petre, biraj od ova tri ponuđena polja jedno. Čiko odgovori. Čiko odgovori. Dobro. Prvo pitanje za Milku. Može, Milka? Može. S obzirom na to da ste roštilj majstor, da li ste nekome namjerno zamenili porcije? Pa jeste, dešavalo se. Ali ne Dobro. Seko, ne smijem to da kaže. Dobro, nema veze. I jedno škakljivo pitanje za Ružicu. Da li si nekoga namjerno našminkala loše zato što te nervirao? Ne? Slabo se ja nerviram. Pa vidim po tebi, ti si smirela skroz. Bravo. Daj Dobro. Malo. Petre, tebi hvala, izvoli, vidimo hvala. Se brzo na degustaciji. Imaćeš ti ovdje šta da degustiraš, da znaš. Imaćeš ti ovdje da jedeš. E, ćeš da zameniš, ova ti je brže. A, misliš to? Što si ti smanjila na 6? A loše je ringu. A ne, nisam, nešto vidim ja da je... Pa na 6 je. Uplašla sam se, da. Dobro, ide. Mislim da mi je ovo... Uau, daj, ti je rašao 13 minuta do kraja. Biće, dobro. To za sekundu. No, dobro. To kod Milkice. Kod Milkice. Dok si rekao fiksa. Mi smo to navikli. Milkice, da. Evo ja ću ovdje da ti stavim. Sad ovo ide brže, sad ćeš da vidiš. Još 12 minuta. Ohoho. Tiže, Milkica ide kod nje sve, kaže. Kod Milkice. Milkica se zapričala. Nema veze, pa niste vi stajali, biste radili i pričali. Milkice, imate posle ravne tanjire, ovdje će vam trebati. Ružice, na primjer, kući da ti se desi da ti budu tako mekane, faširane šnicle, slobodno dodaš prezle. Još ja malo... sam dodala, ali nisam... Slobodno si mogli još malo čisto da bi bile kompaktnije. Daleko od toga da ovo ne valja, ne kažem to, nego čisto bilo bi ti lakše. Da. Možda sam i loše uhvatila, nije baš bila pečena, a ja požurila. Možda. Tako, sad ću ovo Mirođiju da iseckam. Milka! Molim. Pa još jednu. Pa je neku onako... Koju sad, Bože, što pjevam unučadima, jel? Pa može i to što pjevati unučadima ili nekome. Jes, čekajte samo malo, molim vas. Da, može, Rašo. To, čekaj, ovo, pute. Ništa, evo, neću. Sve. Kad budete, teli, izvolite. Sad ćemo. Dobro. Pa Ružici, ti baš ne da... A, kažeš od pesme neke, a? Mislim, vidi, ne moraš ti, znam ja ko bi uvek zapevao ovde.
Ja radim ozbiljno svoj posao. Radiš ozbiljno? Dobro. Pa i Milka radi ozbiljno. Što će kažeš da Milka radi neozbiljno? Ne, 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 to ono posla. Ona je profesionalna. U čemu? U pevanju? Pa ne znam, mislim u kuvanju. A. Da, da. Milka, imam utisak da se odlično snalazi, malo se verovatno zbudila zbog kamera i to nisu regularni uslovi na poslu. Ali dobro, super se snašla, ma stiže ona sve. Nego ako hoće neko od vas dve opet nešto da otpeva, ja nemam ništa protiv, ne morate na centralu, možete i odatle, ako hoćete, ako nećete. Može, može. Može Olivera, ja sam dosta pevala. Može. Olivera? Može, šta god. Nemoj samo one splavaroše, molim te, one... Nešto u tvojom maniru. Mogu od Breskvice, Sava i Duna. Naravno da možeš, šta god hoćeš da otpeva. Samo refren ili... Šta god hoćeš, možeš i celu, možeš refren. Sad ću ti kažem koliko imamo. Imaju još 9 minuta. Tako, ali nemoj baš neku pesmu od 9 minuta, dugo je. Ajde. Sad će Olivera još jednu lepu pesmu da nam otpeva, da uživamo. Sad u nama opet teko otrovi svaka rana, ko nebo nek se otvori, šta će s nama? Noćas da se dogodi, kad u srce me pesma pogodi. Bravo! Dar duva meni odneo te svuda, ko da sam luda, bez tebe ne znam kuda. Isplakaću Savu suza, ti isplaći Dunav, na ušću sastaće se tuga. A nisam smeo da ti priznam da si ti bez šta. Pa fani očiš ti, pa dim ne plačem ja, pevaću sad samo njoj, preostaje mi samo to. Bravo. Bravo. Moram priznati da nemam pojma koja je ovo pesma, ali ti si nju tako lepo donela i otpevala. Dobro, hvala. Mislim, ja znam one stare. Ja sam prestao da slušam žan muzike 2000. godine. Osvirao svoju svadbu i to je to. Jeste, dobro. Dame, još 7 minuta. Sad bi već mogao neki turbo da se uključi, jel da? Ja smem mleko da ubacim. Da li smeš? Ne znam ja da li ti smeš. Smeš, sigurno. 7,5 minuta. Ali vidim ja... A, dobro, dobro. Milka! Kako ide, Milka? Biće, biće. Šta je sad? Šta je sad? I ja i ona. Nije ovo malo moše, malo cimanja, a? Eto vidiš. Da se ne opustite. Ja kažem lepo da ovaj, da možem i ja da pogrešim. Naravno. Ko radi, taj i greši, jel da? Ko radi, taj i greši. Znate koliko puta ja pogrešim? Dešava se. Dešava se. Onaj ko ne radi, on ne može ni da pogreši. Ne. Jel tako? Tako je. E, sos od Mirođije, bravo, sa vodom. Malo sam stavila. Dobro, sos od Mirođije, lepo osvežavajuć, blago kiseo. Savršeno ide uz faširane šnicle. Da li ste nekad jeli sos od Mirođije uz ove faširane? Ne. Obično se pravi ovaj paradajz sos. Kaj sada probati sos od Mirođije? Nema veze s vama, ima veze sa snajkom. Pire krompir... Jao, Pirek, ima i sa vama. Ovaj, ovako, Snajka je krenula pire krompir da pravi, stavila je hladno mleko, mleko nije podgrejeno. Kad nije podgrejeno mleko, odnosno vruće, hoće da se naprave grudvice.
Drugi minut kazne je za Milku, zato što je ostala varjača u tiganju. Dobro, to je u brzini, sad pred kraj svi žure, ali Milki se to nije ni jednom desilo na početku. Nije, tri minute još imate. Bravo, stižu, evo, Snajka, još to. Stižu. Bravo. Vidim ja, jelo će biti gotovo, da li će sudovi opravdani biti, malo će. Ajde, Milka, čeka gost već pola sata, hoće da ide kući. Još dva minuta, čoveč. Molim? Evo, čeka gost pola sata, pojeo čorbu. Još dva minuta, čoveče. Pojeo čorbu pre sat. Au. Au. Neće mi ostaviti bakšiš. Je li ovo gotovo? Još samo moram sirće taj sol. Dobro, ima tamo onih, gotovo je to, ne treba. Ne, pitam ja. Bravo, Milkice. Ostavi ti meni malo. Dva minuta. Bravo, stižete sve. Ne morate mnogo, Milka, treba vam zalogaj. Ajmo, će Milka to da raširi. Ja šta? Dobro. Šta je to? Sirće. Evo je varjača, evo je dodala. Dodaj. Boga mi, vadi varjaču. Aha, još minut i po. Evo, sklanjam. Rašun, ne znam da je mi Milko, nema se poseče žena. Ko? Ko da si seče ona? E, žmureći bi ona ovo radila i seka se ne bi. Je li to za zeta? Za sina? Evo ja za sina, jeste. Evo ja. Za u. Ma, vi svoj tanjer. Vi tako i šefu dekorišete tanjer. Malo, rekao. Znaš. Vraćaj. Milka, pojedni. I preliv, Milka, ajmo još, imate. To ću mi pojesti. Imate još 50 sekundi. Ma stići je, Milka, sve. Čekaj, nisam posolila. Šta, sos? Da. Vrlo malo. Gotovo još. 30 sekundi! Fuh, ne valja u kuhinje za pričavac. Ovo je sos od pirea, jel da? Dobro. Jedan, dižite ruke! Samo malo. A gde za mene? Sedam. Pa sedam, da. Dva, četiri, šest, ja. Nema. Ima, nego kad bi me vi slušale, ja bi bio srećan, ali gotovo, sad je prošlo. Gotovo, jel tako? Da. Dame su servirale, ostalo je još kuhinje da završe, da malo operu sudove, da srede svoje kuhinje. Ja sam to krenula sad, Mirka. Jaka je ova. Dobro. Moraju to se ovako ugasi. Druga. Dakle, sve je završeno, ostalo je još par sitnica da se obriše kuhinja. Vreme je za degustaciju. Šta je sos, šta je pire? Pire krompir je redak. Šnicla okej je. A sos od Mirođije brašnjav. Ja mislim da je ona ovo super napravila majstorski. Sve mi se sviđa. Jasno je neko... Nema dovoljno soli i tako dalje. Dobro, ko je pravio ovo levo jelo? Ja bih rekao da je... Prijatno, Rašo, prijatno, Majke, prijatno... Prijatno, svi! Seko! Nije svi, Snajke će posle. Aha, da. Evo ti ovo što ja ne volim. Pa, hvala. Nije pečeno. Pa, molim.
Nije se razgrio onaj čumur, a? Nije se raspalio čumur? Da. Naša, moraš priznati da mi nemao često priliku da nam dolaze majstor roštilja. Ušto je majstor? Znaš li Milku? Ne. Ušto je majstor? Pa dobro, roštilj. Idemo kod Ružice, a Ružica ovolike šnica napravila. Prijatno, Snajke. Da, aj sad ozmetnije. Šta je sos, šta je pire? Sladolid se istopio. Jeste. A si zasolila. Au. Pa nisi u kafani, neće sada poručuje da pije više, neće. Neće. Jesi ti dva puta? Ne. Jednom, normalno. Ova. Probaj ovo. Daj jednu kašiku ružice. Au, dobro. Au, dobro. Malu, malu kašicu, daj. Ruška, ovo nije nabig na tebe, nego na so. Na so. Pa dobro ti vodi slano. Aj, probaj. Probaj. Ja. Probaj. Pa ne znam, meni je okej, mada ja jedem slano, ne znam vi. Ovo je slano za dijalizu. E, to sad teo da kažem. I ovim putem pozdravim gospođu Ljilju. Jaj. Nešto se, da se njoj nije so izvrnula. Gledali su. Slano? Da. Tebi to normalno slano? Da, sad ne znam. Ti onda vratno mnogo soliš. Jel ti slano? Ja obično i uvek govorimo da je slanitet stvar ukusa, ali kad uzmem zalogaj i kad mi odmah sprži jezik u momentu, a stvarno jezik mi je najosjetljiviji, da. Zato ne jedem ljuto, preslano i ostalo, tu su mi receptori. Ovo kad bi pojao ceo ovaj pire, ja bi mogao da se pozdravim od mog posla. I kažem, ćao! Dobro. Dobro. Probali smo oba jela da čujemo šta kažu majke, a šta Snajke. Snajke, da čujemo kako se Ružica snašla u kuhinji. Marija, izvoli. Hvala. Ružica se fenomenalno snašla u kuhinji, prava domaćica, sve je to fino, polako odrađivala svoj zadatak. Šnicla je možda trebala još malo da se ispeče, pire da bude malo gušći. E sad, ovaj sos od Mirođije, ja ga prvi put probam, tako da ne bih njega... Da. Se sviđa sos od Mirođe, taj što si probao? Pa meni ne, zato što mi je prejako. Rašu, ja ne mogu da verujem. No, ona sad prejako. Svaki zalogaj komentariše. Neverovatno. Jelena? Snajka se super snašao u kuhinji. Ja sam mislila da će samo ovaj pire krompir je redak. Šnicla okej je, a sos od Mirođe je brašnjav, mnogo ulja. Tako da, to je to. Dobro, hvala. Olivera? Meni se baš ovaj sos od Mirođije dopao. Baš mi se bio dopao. Priznajem, pire moglo malo gušće da bude. I meso malo onako da ne bude ovako preslano, ali sve u svemu okej. Okay. Super se snašla, Snajka. Dobro, mogla si to i da nam otpevaš, što si rekla, ali nema veze. Jovana? Pa, mislim da se Snajka odlično snašla, ona je sve to nekako opušteno, lagano odradila. Slažem se sa ostalim Snajkama što su rekle, pire trebalo malo gušći da bude, šnicla možda još malo da se ispeče, a za sos također nisam probala. Izvinite, samo još nešto da vas pitam, čisto da vidimo da li smo Seke i ja stvarno toliko istog ukusa ili vama pire nije preslan? Jeste. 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 Tebi jeste. I to samo na nekom jeste, delu. Da. A što to ne kažete? Meni nije. Tebi meni nije. A kome jeste? Nije Jovani i Oliveri. I meni jeste na nekom jeste delu, kao meni, da ima da. Više... Aha. Kao da ga nije dobro da, promešala. Dobro, dobro. Onda sam ja izgleda isto naišao na grumen koji seka. Moguće, moguće. Ružice, kako si zadnjena s komentarima? Pa okej. Okay. Su realni komentari? Jesu, jesu. Ja hoćeš prihvatam. Ispraviti ovaj pire? Šta ti se naravno. Desilo s pireom? Pa malo sam požurila. Malo si žurila. Da, dobro. Zbog vremena. Dobro. Čuli smo komentare Snajki, da čujemo šta kažu majke.
majke da čujemo kako se Milka snašla. Biljana, izvolite. Pa Milka se odlično snašla, što se i očekivalo, s obzirom da je ipak profesionalac. Jelo je bilo odlično, mala primetbica, pire krompir. Malo vam je bilo čim ste se pojeli. Ne, pire krompir imao malo grudvica, eto jedino to. Inače, ali ste pojeli sve te grudvice? Naravno. Bio je izuzetno ukusan. Jest. Dobro, Rajna? Ispraznila sam tanjir, dakle, odlično. Pa i mi smo. Nemam zamerke. Dobro, hvala. Mirjana? Ja mislim da je ona ovo super napravila majstorski. Sve mi se sviđa. Dobro. Biljana, dva? Standardni srpski ručak. Lepo. Da. Akcent sot mi se jako dopao. Dobro. Milka, kako ste zadovoljni komentarima? Prezadovoljna. Pa to zato što sam pevala ja njima. Dobro. Pogodilo. Čuli smo komentare i majki i snajki. Vreme je da u naš studio dođe Petar i da vidimo šta će on uraditi na degustaciji. Petre, izvoli prijatno. Degustiraj. Hvala. Probat ćeš oba jela, Petre. Prvo ćeš nam reći koje jelo po tebi je bolje, a onda... I šta misliš koja od njih dve je pravila to bolje jelo? Očekujemo, Petre, stručni komentar zato što si ti kuvar. Dobro. Dobro. Petre, koje jelo je po tebi bolje? Što se mene tiče, ja bih izabrao ovaj levi tanjer. Zato što je, da kažem, bolje začinjen. Ovaj desno je neko... Nema dovoljno soli i tako dalje. Dobro. Ko je pravio ovo levo jelo? Ja bih rekao da je Milka pravila. Petre, nisi pogodio, nažalost. Niste osvojili drevnu nagradu, ali ste bili sjajni. Bilo je divno druženje sa ove dve dame. Hvala puno. Nikad veselija i raspevanija nedelja. Gledajte nas i sutra i saznajte koji tim prolazi dalje i ulazi u drugi krug takmičenja. Vidimo se, prijatno! Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Ja dajem ocenu 6. Dajem ocenu 9. Dajem 7. Za ružičino jelo dajem 8. Milki dajem 10. Majki dajem ocenu 9. Dajem ocenu 10 jer je majstorski baš dokazala da je majstor. Ovog puta dajem 8. Očekivala sam malo više od profesionalca. Kuva snajka, kuhinja je naša bajka. Snajka.